Dragi naši, dobroveče, dobrodošli na 62. sastanak sa srećom. Ja sam Marina Matijević. Čestitke novom loto milioneru na osvojenih 3 miliona 300.000 evra. Od januara smo očekali dobitnika loto sedmice i u utorak smo izvukli loto igrača koji je listić uplatio u Beogradu, opština Zemun. U zdravlju i sreći da trošite novac, a večeras možda opet izvučemo milionera. Naša druga Loto Plus sedmica dostigla je iznos od 3 miliona evra. Dugo se čeka Loto Plus milioner, više od godinu i po dana. Želimo vam sreću u izvlačenjima, a večeras u 62. Loto kolu fond za Loto sedmicu iznosi 35 miliona dinara. Pogledat ćemo koliko je uplaćeno. Komisija kaže da su ispunjeni svi uslovi i možemo da krenemo. Očekujemo prvi loto broj za večeras. Na redu je drugi loto broj. Da vidimo koji je treći loto broj. U ovom trenutku imamo 958 kombinacije koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 100 dinara. Sada očekujemo četvrti loto broj. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 105 kombinacija. Vrednost ovog novčanog dobitka je 1000 dinara. Prelazimo na peti loto broj za večeras. Imamo 9 kombinacija sa 5 pogodaka, a stiže nam i šesti loto broj. Da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka? Ne, sa 6 pogodaka nemamo ni jednu odigranu kombinaciju, tako da već sada znamo da večeras nećemo imati dobitnika loto sedmice. I poslednji, sedmi loto broj je... Dobitna loto kombinacija u 62. kolu glasi... Niko od igrača u 62. kolu nije uplatio tiket sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacija. Mi ćemo sada videti i nezvanični izveštaj o ostalim dobitcima. A sada je fokus na Loto Plus sedmici, ona je dostigla iznos od čak 3 miliona evra. Ako ste doplatili još samo 20 dinara po loto kombinaciji, sada imate priliku da i vi možda postanete milioner. Izvlačenje počinjemo kada vidimo ukupnu uplatu za Loto Plus. Srećno, izvlačimo prvi Loto Plus broj. Na redu je drugi Loto Plus broj. Sledeći je treći Loto Plus broj. Stigli smo do četvrtog Loto Plus broja. A sada čekamo da izađe i peti Loto Plus broj. Uskoro ćemo videti i šesti Loto Plus broj u 62. kolu. Imamo li kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu? Ne, nema ni jedne uplaćene kombinacije za 6 pogodaka, što znači da večeras nećemo imati dobitnika Loto Plus sedmice. Svakako izločimo i sedmi Loto Plus broj. Večerašnja kombinacija brojeva za Loto Plus glasi. Nemamo Loto Plus dobitnika, više sreće u narednom kolu. I Joker dobitak polako raste, pa tako večeras iščekujemo dobitnika 260.000 evra u ovoj igri. Izvući ćemo 6 Joker brojeva istovremeno, ali pre toga da vidimo koliki je dobitak u dinarima. Izvlačenje može da počne. Joker broj u 62. kolu glasi. Da li imamo Joker dobitnika? I došli smo do samog kraja 62. loto izvlačenja. Do utorka imate dovoljno vremena da uplatite loto. Podsećam vas da loto, osim na klasičan način, možete odigrati i putem interneta, brže i jednostavnije. I budite u toku sa svim novinama o vašoj omiljenoj igri na sreću. Zapratite Instagram profil lutrija.rs. Doviđenja! Doviđenja! Naši loto igrači i poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Marina Matijević i želim vam dobrodošlicu na 48. sastanak sa srećom. Na pravom ste mestu gde je sve moguće i gde mnoge vaše želje mogu postati stvarnost, naravno, pod uslovom da ste odigrali na svoje srećne brojeve. Kao i uvek, tri su šanse pred vama, a najvrednija je loto sedmica koja je večeras dostigla fantastičnih 750.000 evra. Da sve procedure budu ispoštovane,
pobrinula se naša cenjena komisija i nagledaće sva izvlačenja. Želimo vam sreću i sada možemo da počnemo. Za loto u 48. kolu ukupno je uplaćeno 750.000 evra čeka nekog od vas. Sada ćemo videti koji je prvi loto broj za večeras. Na redu je drugi loto broj. Da vidimo koji je treći loto broj. U ovom trenutku imamo 1687 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 80 dinara. Na redu je četvrti loto broj. Sa četiri pogotka u ovom trenutku ima 182 kombinacije. Vrednost ovog novčanog dobitka je 800 dinara. Peti loto broj je sledeći. Imamo 29 kombinacija sa pet pogodak. Sada ćemo videti i šesti loto broj. Da li imamo neku kombinaciju sa šest pogodaka? Da, imamo dve kombinacije sa šest pogodaka i pogledat ćemo koje brojeve igrači očekuju za sedmicu. Ukoliko bude izvučen broj 4 ili broj 35, neko će osvojiti 750.000 evra. Da vidimo koji ćemo broj da izvučemo. Nažalost, niko od igrača u 48. kolu nije uplatio tiket za svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacije, a mi ćemo sada vidjeti i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. I tu je takođe sjajna Loto Plus premija koja vredi fenomenalnih 710.000 evra. Ako ste uplatili dodatnih 20 dinara, sada učestvujete u Loto Plus izvlačenju koje počinjemo čim vidimo ukupnu uplatu u 48. kolu. Čekamo prvi Loto Plus broj. Na redu je drugi Loto Plus broj. Za njim stiže i treći Loto Plus broj. Stigli smo do četvrtog Loto Plus broja večeras. Sada čekamo peti Loto Plus broj. Sada je došao red na šesti Loto Plus broj. Da li imamo kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu? Da, imamo. Ukoliko bude izvučen broj 17 ili broj 32, imaćemo Loto Plus dobitnik. Izvlačimo i sedmi Loto Plus broj. Dobitna kombinacija brojeva za Loto Plus glasi. Nemamo ni Loto Plus dobitnika večera, sa više sreće u narednom kolu. Joker igrači, sada ste vi na redu. Pravi je trenutak da vidimo hoćemo li nekog usrećiti u Joker igri. Premija vredi 60.000 evra, a u dinarima ovaj dobitak iznosi. Možemo da počnemo srećno. Ovo su brojevi koji čine Joker kombinaciju. Joker broj u 48. kolu glasi. Da li imamo Joker dobitnika? Vreme je da 48. loto kolo polako privodimo kraju. Čekamo vas utorak sa novim i još boljim premijama. I do tada uplatite loto. Ako ste nešto propustili slučajno večeras, na našem Instagram profilu Loto Srbija vrlo brzo nakon izvlačenja pogledajte koje su izvučene kombinacije brojeva. Uživajte u vikendu uz program Prve televizije. Prijetno! Prijetno!